Sretan Božić i Novu godinu želi vam Iskon. Sretan Božić i Novu godinu želi vam Iskon. Okej, to je tekst, sad malo, ono, blagarskog duha. Aha, da bude malo kao veselije, da ono bude... Sretan Božić i Novu godinu želi vam Iskon! Je malo histerično? Sretan Božić i Novu godinu. Želim vam Iskon. Ja bih možda ipak dodala vaš, možda je to nekako malo intimnije, ne znam, ajmo probat, nemojte biti isključivi odmah. Dragi naši, znam da ste rekli da ne može, probajmo. Dragi naši, sretan Božić i Novu godinu, želim vam vaš Iskon. Sretan Božić i Novu godinu, želim vam Iskon. Kako? Merry Christmas and Happy New Year wishes you your Iskon. Nisam impresioniran. Kako? Ne osjećam. Pa ja osjećam. Sretan Božić i Novu godinu! Želim vam vaš Iskon! Neću probati opet. Sretan Božić i Novu godinu! Žele vam vaši Iskonovci! Vanzemaljci! Evo, meni ovo bilo dobro. Možda, ne znam. Tako? Sretan Božić i Novu godinu! Želim vam vaš Iskon. Aj, 5 minuta pa ćemo. Ne znam, probala sam visoko, probala sam nisko, probala sam sretno, manje sretno, najnesretnije, najsretnije, polusretno, poluushićeno, polu toplo, vruće i ne valja, ne znam.